Meni je drago, vi ste poslanički kandidat. Tako je. Vi ćete predstavljati Pirot, verujem. Da. I sad prvo da vam poželim, da budete bolje od svih poslaničkih kandidata do sada. Hvala vam najljepše. Jel znate koliko su radili, odnosno koliko nisu radili? Svako se zalagao i trudio ukoliko je mogao. Ja se nadam da ću da doprinesem Pirotu svakako. Vi ste mlada osoba. Koliko je u mojoj moći, ja ću da doprinesem Pirotu. Vi ste mlada osoba. Kada ste dobili ovo, ja bih rekao da to više obaveza, zadovoljstvo iz... Šta vam prva? Pa velika je čast svakako i zadovoljstvo, ali ono što preovladava je odgovornost koju imamo prema mandatu koji predstoji. Tako da svakako ćemo se truditi da damo sve od sebe, veliki je broj mladih na listi i trudit ćemo se da opravdamo poverenje koje nam je predsjednik i Srpska napredna stranka ukazala. Jel imate tremu kako radi pulsa? Ne. Ne. Tokom dana, kako ste se? Da vam kažem, imamo tremu kad radimo, a sad samo... To je pozitivna trema. Ovo su samo sad rezultati našeg rada. Da. Šta očekujete kad počne ova se puni? Ubedljivu pobedu. Ja, ubedljivu? Bravo. Znači mi, tokom dana, kakva atmosfera bila, svuda je bilo okej. Ja sam dobio informaciju iz Beograda da je Pirot odlično organizovao. Jeste. To sam dobio informaciju iz Beograda, a dobio sam informaciju da će biti zbog, ajde neću to da vam kažem, sad to ću sutra. Reci mi, kako narod reagovao, šta narod očekuje od pobednika, ajde ako to budete vi, a šta očekuje od vas poslanika? Koja je prva tema koju ćete se zalagati ako uđete u parlament? Ovako da vam kažem, narod vidi rezultate koji su iza nas. I mi imamo ambiciozne, ali i svakako realne planove za budućnost. I ono za šta ćemo se zalagati u parlamentu je najpre ostvarenje plana Srbije 2025. Da to sprovedemo u potpunosti, sve ono što je planirano, a i sve ostale koliko god nam budu okolnosti dozvoljavale. Ja vam želim sreću. Hvala vam. Dobro zdravlje i sve najbolje. Hvala vam.